Pa moja asocijacija na praznike, mislim da je to tako univerzalno svima. Porodica, prijatelji, svi smo okupljeni, svi smo zajedno. Mislim da za nas koji onako živimo svuda po svetu su ti praznici jako posebno važni i posebno se radujemo i iščekujemo tako eto neke datume kako bismo svi bili zajedno. Sam naziv je fantastičan i odmah asocira na sve ovo malo pre što sam rekla. Moj nastup 30. decembra u Zimskoj bajci će biti kao da je doček Nove godine. Ja ću se osjećati kao da je doček, tako da verujem da ću to preneti i na sve koji budu prisustvovali. Svakako će biti bajkovito. Jedva čekam zaista i taj svoj nastup i da vidim kako će to sve izgledati. Vidimo se u Zimskoj bajci. Magija je tu.